Nikada nisam bio srećan kao tog jutra. Šetao sam proplankom koga su obasjavali zraci sunca. Bila je jesen. Jedna lepa jesen. Godišnje doba koje je bilo takvo samo u mom kraju. Tamo se to zove Miholjsko leto. U stvari, bila je to samo naša jesen. Imala je boju tvoje haljine, ličila je na akvarele naivnih slikara. Sećam se, da. Sećam se dobro što sam ti rekao tog jutra. Najdraža, za mene jesen dolazi, a u tvom oku proleće. Mladost divna ko san, ljubavi, ti lepša si od jeseni, najlepši cvet u kraju mom. Danas sam tako daleko od rodnog kraja i onog jesenjeg jutra. Ali kao da sam još uvek tu. Mislim o tebi. Gde si? Šta radiš? Da li ti dalje nešto znači? Gledam u beskrajno nebesko prostranstvo koji putuju beli oblaci. Vidiš, ja sam kao i oni. Mislima putujem ono jesenje jutro, prepuno sunca i radosti. Ponovo predivne boje koje samo jesen može da podari i Miholjsko leto. I opet čujem kako ti govorim. Malena, za tebe život počinje, i kako da te ne volim, u mome srcu si ti. Jedina za mene ove jeseni, ceo moj svet samo si ti.